Dobro jutro ljudi, danas je 24. ako se ne varam. Izbacila sam vlog onaj sa kojim sam se juče mučila, tako da jučerašnji vlog ću da vam izbacim sutra, a ovo ću da vam izbacim prekosutra. Osim ako ne budem naravno snimala par dana. Uglavnom, reakcije na vlog kao i uvek su brutalne, tako da jako mi je drago zbog toga i hvala vam puno. Nego, htjela sam da vam dam jedan update vezano za zubara, pošto ste u prošlom jučerašnjem vlogu gledali taj deo. Uglavnom, što se tiče zubara, anestezija, odnosno dejstvo anestezije je prestalo posle nekih bukvalno 4 sata, znači baš i dugo držalo. I kada je prestalo dejstvo, mene je počeo nenormalno da boli zub, odnosno živac, jel te, pošto je meni živac u stvari bio upaljen. Uglavnom, kao što rekao, čim je prestalo dejstvo anestezije, mene je počeo zub nenormalno da boli, bukvalno nastavio u stvari bol, nije bio ni jačeg, ni slabijeg intenziteta, jačeg verovatno i ne može da bude, pošto sam imala 2 upaljena živca u isto vreme, tako da je to, zato je mene onoliko bolilo kao da će glava da mi otpadne. U svakom slučaju, sinoć je bilo katastrofalno, u Beogradu postoje 2 dežurne klinike, ona Vračar i vamo na Obilićevom vencu neki Mažestik, šta god. Jedno i drugo je državno, a ja se malo plašim državnih ustanova kada je konkretno baš reč o zubarima, nekako, ne znam, zato što valjda i inače gajim strah prema zubaru, odnosno ovom stomatologu i onda kontam da, ne znam, to je neki moj trip, uopšte ne mora da znači da je tako, da će biti malo grublji i da neće baš puno obraćati pažnju na mene i moje osjećanja u državnim klinikama, tako da sam nekako izdržala, sinoć Dalibor mi masirao u stranu, pa sam nešto mi je pričao, pa sam ja uspjela kao da zaspim. I sad kad sam se probudila, mogu vam reći, boli me, ali jako malo. I sad ne znam da li idem kod zubara, da li da ne idem, da li je to normalno, da li nije normalno, nemam pojma. U svakom slučaju najverovatnije ću otići, čisto da bi pogledali da vide šta se dešava. Tako da nakon tog update-a ću vam javiti šta je bilo. I onda nastavljamo dalje, naravno neće ovi vlogovi samo se vrte oko zubara. Ovako izgleda kad tata osmisli patent. Dobar dan! Može sad dobar dan. Ljudi, ovome sam vam pričala, u suncu su marovici 129 dinara bekutan koju ja uzimam u Liliju Demušu 160. Uzeli 2 pakovanja, kao i uvek. I sad sam dobila preporuku od prodavačice za ove maramice i ja sam joj rekla kako meni najveće sranje kad maramice smrte i najveći mi je to problem. U suštini ona mi je dala da pomirišem jedne i jako lepo mirišu. Imaju 72 komada isto kao i bekutan, tako da probat ću pa ću vam javiti. Šta si rekao? To je isplatljivo ako hoćeš da se truješ. Koliko je? 200 dinara, možda i to malo. Kila, pazam. Da, 800 grama. Je li ovima Ruža pričala ili je pričala o njihovom nekom čudu za skidanje šminke, ne mogu setiti. 580. Paparazzo potera. U kolima smo na brzinu da vam pokažem šta sam kupila, pošto vam nikad nisam pokazivala ovako neki kao food haul, ali znam da volite da gledate. Prva stvar, hladno sceđeno suncekrotovo ulje, jel' tako? Druga stvar, bekutan maramice koju uvek uzimam. Sljedeća stvar su ove, kako veše, Lola, jer što god maramice koje nam je preporučila ona radnica, tako da to ću da probam i javit ću vam svakako utiske. Mleko, neko koje smo pritom dobili preporuku od moje drugarice, kaže da je najbolje mleko, Dr. Milk, koja je radila inače promociju za njih, pa smo dobili preporuku koja ajde da je probamo. Sljedeća stvar je ova gorana od pola litre, zanemarite, ali da. U svakom slučaju, onda dalje uzela sam ovaj antibakterijski, vidjeli ste cena, mislim da je oko 100 nešto dinara, nisam nikad koristila puzzle proizvode, a kažu ljudi da su dobri, mislim kao za ekstremno problematičnu kožu, ne za bilo kako. I uzela sam 2 ove Nescafe Warm Caramel kafice, nisam najveći mogući fan, ali nije loše u suštini, tako da eto, to bi bilo to. Završila sam kod zubara, u suštini ponovio mi je isto što je radio i juče. Stavio mi je taj kao, ne lek, nego to sredstvo koje umrtvljuje živac, pošto mora da mi se izvadi živac. On pretvara živac u belančevinu nakon određenog perioda. Naime, meni je zakazano nakon 2 nedelje da dođem. Bila je tu i doktorka, još jedna mislim, i rekla je, onako pogledali su, rekli su da je to jako lepo određeno, rekli su da može da se desi da dođe do bolova ukoliko to nije lepo određeno, taj ceo postupak, ali u mom slučaju je bilo dobro određeno, tako da ih... Hvala puno. Tako da ih baš čudi, samo sekund, tako da ih baš čudi, kažem, što se desilo da me juče tako boli, ali ponovili su sad postupak, ništa mi nisu naplatili, što je super stvar, tako da to je dobro. I ništa, u međuvremenu ništa, dolazim za 2 nedelje po dogovoru.
Evo zbog Emilija, imaš beli luk tamo u onoj posudi dole? Si dušo moja. Pa dole u toj crvenoj posudi ima beli luk. Pa ja sam tu posudu tražio, sećate se kad sam... Gdje ta posuda bila? Mama voli najviše da si vidjeti. Što ti meni Posuda plaka? bila u ovom ormaru tamo ili u onom dole, nemam pojma, pa sam ja izvadila što shvatila da vi ne vidite. Bako, što smo mi plakali, kazi? Što smo plakali? Pa ja mislim da bi ona trebala malo više da jede nešto ili je bila gladna ekstremno ili nešto. Dus, vidi kako ona meni je lepa, duša moja. Ona danas lepo kod mene. Da. Onom kratkim rukavima dekli začepala ko da je... Ne zaboravimo prsluče. Da, me pokrila, još i ovo. Da je ono veće za spavanje. Ljudi, ček da upalim svetlo. Bili su nam neki gosti, snimila sam jedan delić, bila je kuma i njena mama. Uglavnom, veliki pozdrav za njih kako gledaju, baš nam je drago što su bili. Mislim, kuma nam često dolazi, ali teta Rada, njena mama ne baš toliko, tako da baš nam je drago što su došli da vide Auroru. Mislim, kuma je bila, ali teta Rada nije okej. Okej, shvatate. Uglavnom, kad ja krenem tako da pričam, nema mi ravnog. Da sam vam kažem, nisam vam se pre toga par sati javljala, iako vi to vjerojatno ne možete naravno da primetite, jer ne znate kad je koliko sati, ali bila sam na kafi sa drugaricom, s kojom sam inače išla na akademiju, više ne ide ni ono, ne idem ni ja, tako da imali smo svašta nešto da pričamo, nevezano naravno samo za akademiju i ona je šminker, tako da svašta nešto sam lepo čula, inače stvarno nisam to očekivala, da sam očekivala, uzvratila bih istom merom, ali donela mi je poklončić i za mene i za Auroru. Aurora je dobila cucu, dobila je četku, dobila je češalj, svašta nešto, ja sam dobila sveću iz DM-a koju pritom nikad nisam probala konkretno sveću DM-ove marke, tako da baš mi je drago, jako lepo miriše na neke kao neki kolačići, nešto sad sam je upalila pa ću odmah da vidim kakva je. Uglavnom, eto, samo da znate, baš mi je žao, eto, pozdrav za Milicu, ovim putem stavit ću vam ovdje njen Instagram, možete da zapratite, da pogledate njene radove. Možda vam se svidi više nego ja, nema veze, ja nisam ljubomorna. Uglavnom, eto, čisto sam dala malo sa update-om, izvinjavam se još jednom što nisam snimala, toliko se dugo nismo vidjela, mislim, bukvalno godinu dana se skoro nismo vidjele, tako da prijelo mi je to malo da popričam, bukvalno, otišla sam da se vidim s njom i mislila sam, ok, sat vremena kao sa bilo kim, bukvalno smo gledali 2,5 sata. Tako da, jako mi je drago i eto, pozdravljam je puno ovim putem i žao mi je Milice što te nisam snimila bar malo za vlog, baš mi je žao, ali eto, zapratite na Instagram ako želite da vidite kako je Milica. Misteriozna Milica. U svakom slučaju ništa, javit ćemo se malo kasnije, Dalibor i ja i mama ćemo da večeramo i onda ćemo Dalibor i ja da odjurimo do ušća. Hoću da se fore, da vidim da li mi je stigao Make Up Forever primer koji sam gledala kad sam prošli put bila, kad sam kupila Shade Light i ono, u pretprošlom vlogu. Uglavnom nisu imali taj Make Up Forever primer koji mi treba, tako da ću da vidim da li su ga dobili. Nestrpljiva sam da, s obzirom da je trenutno 8:30. Trčim u Sephoru, bukvalno ušte radi do 10. Stakazes! Stakazes! Kaze, ona uči ja da jedem, a ne samo vi! Kad ona bude prepričala, pa svi smo nadrljali kolektivno. Prijetno. Hvala, tako ću. Razmišljamo na taj način. U stvari... Letivo! Mama došla pa pokvarila koncepciju. Malo prije se sme. Letivo! Mama inače baca u vis do plafona. Joj, duša moja, moj život, moja sreća. Gdje si došla, pokvarila si nam zabavu? Dušu. Kakav je to vaš provod kad dolazite pre ponoći? Otišli na sate. Duša moja. Nema kad si telefon vidi, to je to. Znaš kakav smo mali bloger, youtuber i ostalo. Jesmo letele nas dve? Jesmo letele? Jo, pazi. To su refleksi. Za malo. Ne, hoće da kaže da. Pošto će vas sve zanimati šta smo uzeli, to je to. Ovo su vam novo stare stvari, odnosno stvari koje sam kupila u posljednjih 10 dana, tako da i to vidite. A ovo su nove. Ovo je stiglo bukvalno juče, ali bukvalno. Ovo je Rose Gold Edition. Pokazat ću vam samo da vam prvo pokažem šta ima sve. Dobila sam neku gomilu testera. Zatim sljedeća stvar, mislim da sam od Sofije Grijev čula da najviše priča o ovom korektoru. Tako da njega sam isprobala. Uzela sam nijansu 22 Neutral. Zatim ovog gospodina koji je Pro. I zatim ovo čudo koje sam već koristila ranije, ali bukvalno ima 3 godine kako sam ga koristila, tako da sam odlučila da ga isprobam opet i sjećam se da mi se sviđao. Kao što je rekao, gomila testera, ali to je u suštini to. Da, obećala sam da ću da vam pokažem kako izgleda. Inače, ovo je verzija koja je izašla pre Desert Dusk, samo što je iz nekog razloga kod nas stigla nakon verzije Desert Dusk, tako da, eto.
Ja zatvorim oči, ona masiraj. I na kraju Tata je masirao mamu. na kraju si ti zaspala, ja sam završio sa Joj, što smo se ugićili, bože, smo se ugićili. O, bože, eno ga i tata. Sad, šalim na stranu, aj kad je već cijela porodica tu, ja ću da odjavim ovaj vlog. Gledat ćete ga preko sutra, zato što jučerašnje moram da objavim sutra, nebitno, to je nešto moje. Programerski deo i duša moja kako gleda mamu. Ljudi, prekinula bih samu sebe i dala jedan update vezano za proizvode za koje sam vam rekla da ću vam dati update. Prva stvar je ovaj gel za umivanje puzzle. U suštini, potpuno drugačija očekivanja sam imala i mogu vam reći da mi se mnogo više sviđa nego što sam, opet kažem, očekivala. Naime, o čemu se radi? Gel je izuzetno gelaste teksturi i veoma onako klizav. Najklizaviji gel koji sam ikada probala. Šta to znači? Znači kada ga uzmem u ruku da mi bukvalno beže iz prstiju, mnogo je klizav. Ima predivan miris. Jedan od najmirišljavijih gelova za umivanje koji sam ikad probala. Ja sam očekivala da će njegov miris biti izuzetno alkoholan, zato što su puzzle proizvodi poznati po tome da sadrže alkohol u sebi, zato što su namenjeni isključivo ljudima sa kožom sklonom aknama, generalno problematičnom i masnom kožom, nikako za ljude sa suvom kožom, tako da veliki lajz ovaj proizvod. Definitivno osjećam kako mi je koža onako ukoliko bude nekih problema, javit ću vam do ujutru. I ove maramice, moram da kažem, mehanizam zatvaranja je jako loš, dobra je ideja, u smislu da se ovde klikne pa da se oni otvore, ali kada ih zatvarate onda se one ne zatvaraju baš tako dobro, otvaraju se i tako dalje, samo ih stavite naopako i mislim da će biti ok, ali za cijenu 70 i nešto dinara, koliko 80, 72 komada, jako su lepo natopljene i lepo mirišu. Da li će mi zameniti bekutan? Ne, ali u nekim situacijama kada ili nema bekutana ili nešto, mislim da su sasvim ok, tako da ništa, sad se vraćamo na odjavu. U svakom slučaju da odjavim vlog ovako porodično kad smo već svi na okupu, nadam se da ste uživali. I to je manje više to, gledajte nas u sljedećem vlogu, gledajte nas u sljedećoj epizodi! Ćao! Ćao! Ljiljani za ljubav, Okačiću.